koja je po tebi možda adekvatna zamena za sadašnjeg predsjednika i da li ona postoji? Pošto veliki broj ljudi kaže da mi nemamo bolje. Kako jedan gledalac piše? Sveti oci su govorili. I vladika Nikola Velimirović govori da srpski narod prvo mora da se pokaje. Brate, mnogo smo loši. Znači, pogledaj kako se ponašamo. Samo blud, razvrat, samo nas to interesuje. Da materijalno prosperiramo. Znači, u našem narodu se promoviše kroz razne medije, kroz razne realitije, da samo čovek koji ima pare, što kaže, kako kaže ona devojka, kako kaže, kaže, zlostavljanje je ako rodiš siromašnom čoveku sina. Ako rodiš siromašnom čoveku dete, to je zlostavljanje dece. E, to se promoviše u srpskom narodu. Materijalno. Znači, ako nemaš pare da kupiš Rolexa, onda ne planiraj da imaš porodicu. Ne mogu da ti rodim dete ako nemaš da mi kupiš Rolexa. Razumeš, brate? E, a njoj bi zlato nalio u usta, isto, brate. Razumeš, brate? Kako komentarišiš... Gladni su zlata, brate, dajte im zlato da jede. Kako komentarišiš... Izvinim što te prekidam, Jovana Jeremić je rekao jednom prilikom da ako rodi... Ne znam ja ko je to, ne pominje imena Đavola. Jedna TV voditeljka je napomenula da ako rodi sina ili dete nekom muškarcu, on je obavezan da je kupi Rolexa kako znao i umeo. To tako kvari srpski narod i srpsku. Od Svetog Save, brate, do takve pošasti, brate. Pa je to Sveti Sava promovisao? Sram te bilo, brate. To kao Vučić ne zna da ona to priča. Ne, nego je on i postavio tu da to priča. Da kvari srpski rod. Da je on neki Srbin, ko što je, nije, Šiptar je. On bi prvo to očistio. Da se srpski narod obrazuje pravoslavnim. Jednim pravim vrednostima. Ali on prima orden Svetog Save, a pusta da, da neki đavo priča i da masovno narod sluša da ako nemaš Rolexa, ne možeš da imaš porodicu. Sad veliki broj gledalaca interesuje da ti odgovoriš na ovo pitanje. Naime, mislim, pitanje ima smisla. Veliki broj medija komentariše da je baka prase kupio novi stan. I kad god baka prase nešto uradi, mediji to komentarišu. Zašto on toliko... Ja mogu da vam to, brate. Molim... Ja ne znam ko je to, brate. U redu, ukratko, ima jedan influencer naš poznati i u suštini on, glavna premisa njegovih video zapisa je pokazivanje novca, raskoša, para, bogatstva i nekako... Ja ti kažem, brate, tako živi srpski narod, brate. Daje mu se da nekolicina ljudi promoviše to materijalno. Znači da srpska deca teže to materijalno, a ne duhovno. Znači to se daje srpskom narodu. Mamon, đavo, razumeš? Jer kad su oni studirali srpski narod, oni su gledali ovako, rekli su, ej, nemojte da okupirate taj srpski narod, on je mnogo čvorugav. Dakle, 500 godina smo pokušavali da im promenimo veru, oni su zadrti, neće, srpski narod zna da kaže neću. E, a kad su zapadnjaci uzeli malo dublje da nas studiraju, oni su rekli, pa dobro, nećemo mi njih da okupiramo, mi ćemo samo da im damo malo parica. I oni će sami da se pokvare. E, to je u srpskom narodu. A ja ti kažem, sve je to verovatno već masovno i vakcinisano. Dolazi jedno veliko stradanje na Srbu. Ljudi koji su primili vakcinu masovno će umirati. To je istina. E. Jasno. A hoću da ti kažem, ostaće oni koji žele da vrate Srbiju u svetosavske ruke. I oni kojima materijalno ništa ne predstavlja. Onaj koji može da kaže nije na prodaju. Ukratko, vas imamo mali, eto, u emisijama smo krenuli skorije da čitamo novine i šta generalno se piše u novinama, ali gledalo se to interesuje. Naime,
najpoznatiji sad trenutno naslov na Blicu, jedna devojka koja je izjavila: imam 19 godina, bavila sam se kriminalom, nova učesnica nove reality serije. Sad reci mi, zašto se mladima toliko puno promoviše, na primjer, kriminal i takve stvari, i kako možemo tome da stanemo na kraj? Devojka je bukvalno rekla: imam 19 godina, bavila sam se kriminalom. Ne znam kad je stigla da se bavi bilo čim, ali to se promoviše mladima i kao da nekako Pink i ostale medijske kuće promovišu takve mlade ljude kao uzor, da budu uzor drugim mladim ljudima. Da li je to sa razlogom ili možda čak slučajno? A da, zato što se srpskom narodu promoviše samo to materijalno, za dobijanje materijalnih dobara. Razumeš? Opet ti kažem, znači zapadne sile su shvatile da će najbrže pokvariti srpski narod ako promovišu materijalno. I to se i promoviše. Znači ako se promoviše ta materijalna sfera, znači žene, Dubaji, silikoni, razumeš, muškarci, skupi automobili, dobri satovi, to. I sad svako dete teži tome. Jako je teško čoveku oženiti se ako je normalan. Jer kad to nešto što se ne promoviše sad. Razumeš? Znači, jako je teško običnom narodu da živi jedan normalan život, zato što posledica svog tog materijalnog jeste da narod počne da misli da ne može da preživi ako nema mnogo para. Ne može da živi dobro ako nema đavola u džepu. I to se daje srpskom narodu već određeno vreme, a još se to ubrzalo od kad je šiptarski predsednik Srbije na čelu ove države i on sad pušta te reality showe, pušta da se pokazuje to, da to pušta jednog sina, sina jednog sveštenika da promoviše Lamborghinije, da promoviše to, to, tako će srpski narod da dođe do Isusa Hrista ako ima Lamborghini. Ako nemaš Lamborghini, nema Hristos, je li tako? Jel to kaže sveštenikom sin prase? Pa on, da, nije baš tako, ali za tu jednostavno taj neki život i stil. Da, no, to đavo nudi, kapiraš, brate. A đavo udara tamo gde je najtanje. Sad, reci mi, Ana Brnabić je rekao kako što pre treba u Srbiji da se legalizuju gej brakovi, kako to jednostavno, kako zaostajemo za svetom. Reci mi, Ana Brnabić kaže da treba što pre... A bitch! Kapiraš, brate, dali su nam, brate, pedera. Da bude... Ima prezime Burn a bitch. Brnabić. Kapiraš, brate, oni na engleskom neće da kažu njeno ime, jer se kaže Burn a bitch. Burn a bitch. Kako bi to moglo... Kako bi to moglo najlepše da se prevede na srpski jezik za ljudi koji ne znaju engleski? Gori kučka. Burn, gori, a bitch, kučka. Je premijer srpske države. Neko kome je deda Hrvat, koji je klao Srbe i sad se zove Burn a bitch. Kapiraš? Ne znam ja ko je to, brate, te đavole ne poznam. Jasno, ali kako komentariš njenu izjavu da ona rekla da pod hitno treba da se legalizuju gej brakovi i kako je to neophodno da bi Srbije? Pa, srpski narod, to se dalo, brate, zbog srpske. Zato što je srpski narod u dubokom grehu, Gospod dopušta to. Gospod dopušta da takvi, kakav narod, ta pa vlast. Narod je hteo da teži to materijalno, ali kad težiš to materijalno, mora da prodaš dušu. E, a da bi prodao dušu, onda mora da radiš takve određene stvari. Da promovišeš te nečasne stvari. E, mi imamo pedera za premijera srpske države od Svetog Save, jer je njoj dat orden Svetog Save. Znači, Sveti Sava podržava pedere. To burn a bitch, ne bih se baš složio s tim. Znači, ovoj zemlji treba jedan veliki ustanak. Srpski narod treba da doživi jedno veliko stradanje da bi se opametio. I treba mu jedan zdrav ustanak. E, to treba. Ali pre nego što se to desi,
Ne može srpski narod da traži oslobođenje od ovakve duboke okupacije dok se ne pokaje. Kad se bude pokajao srpski narod, onda može i da traži. Alternativu šiptarskom predsjedniku Aleksandru Vučiću može da bude samo srpski car. Nikakve demokrate, nikakvi ljudi koji su već učestvovali u politici, nego srpski car. Nikakvo brojanje glasova, jer onaj ko vlada, on broji glasove. Kad bi sad brojali glasove još 200 godina, Vučić bi pobeđivao. Razumeš, brate? Koga lažete, brate? Kupujete glasove za 20 evra u zatvoru za paklicu cigara, za džak krumpira. Kako je to glasanje? Ucenjujete narod koji je gladan da preživi par dana samo i da glasa? Pa nije valjda to Svetosavlje. Nego srpski narod, zbog otpadništa svog, zbog ove mladeži koji prati taj greh, mora da strada. A stradaće uglavnom oni koji su već poverovali Titu, koji su poverovali šiptarskom predsjedniku Aleksandru Vučiću, koji su poverovali u vakcine. To je onaj koji će biti prvi na udaru. I oni koji nisu to, stojeće sa strane i videće stradanje i tražiće od Boga milost. E tek onda, kad se osvetla obrazu Srbina, Srbi može da traži svog cara. Markice je prekinula veze, da li se čujemo sad dobro? Eto. Se čujemo vas, a Markice samo prekida. Čujemo se. Perfektno. Rećiš mi sad, veliki broj ljudi je prokomentarisao Novaka Đoković i olimpijske igre, gde na uvodu olimpijske igre, ako si pratio, je bilo bukvalno tajna večera gde je predstavljen bukvalno Hristos na neki ružan način, i Novak Đoković je na to odgovorio tako što je pobedio, izvadio krst, poljubio ga i rekao nešto u nivoima slava Bogu. Sad reci mi, da li Novak Đoković pravilno odreagovao i da li si ispratio sve to? Pa interesantno je to Novaku Đokoviću. Da. Reci mi... Nadam se da su njegove namere iskrene. On je jedno vreme, onako jako vreme, bio u nekoj meditaciji, tako nekim stvarima, i kasnije se više vratio Bogu. Sad reci mi, sad neću da zalazim u tu temu, nismo o njoj ni pričali, ali da li pored njega postoji još neka pozitivna ličnost, srpski narod, neki pozitivan Srbin koga mogu da slušaju, na primjer ti, Novak Đoković? Eto, pričali smo o nekim negativnim Srbima, da li postoje neki Srbi koji su... Svaki Srbin treba to da traži u sebi. Pa to je svaki Srbin, tako da ne. Ovaj narod ovde je preživao razna stradanja. Razumeš, brate? Mi smo potom svetog cara Lazara, koji je odbranio Hrista na Kosovu. Znači, svaki Srbin je Novak Đoković. Svataš, brate? Jasno. Jer je ovaj narod bogoljubiv. Ne trebamo mi tako da gledamo takve autoritete, niti to. Nego trebamo da gledamo u naš narod, jedan drugog, brat bratu da oprosti. Gdje je tako došlo vreme, brate, da otac neće sa sinom, ni majka sa ćerkom, brate. Razumeš? Znači, da brat sa bratom ne govori. Svaki Srbin ima u sebi to iskonsko Svetosavlje. Sad je samo pitanje ko kako hoće da očisti taj dragulj koji je dobio, da se pokaje i da se približi Bogu. To je ono što Novak Đoković treba da promoviše. Pokajanje. Jasno. Sad da malo promenimo temu, pričali smo prvog intervju o Trumpovom atentatu, da li je on bio namešten ili nije. Neki ljudi kažu da je sve to bilo namešteno, kako bi Trump pobedio na izborima. Koliko je po tebi to realno? Pa očigledno je, zato što one strukture koje se nalaze u Americi, ta duboka država finansira ovaj rat. Znači,
To su oni koji u krajnjem žele jednu svetsku vladu, jednu religiju, jednog mesiju, antihrista i tako to. A Trump bi mogao da posluži kao jedna vrsta kočnice ka tome. Jer Trump nije trebao ni prvi put da pobedi. To su se oni iznenadili. A ovaj tentat je očigledan. Tako da ja mislim da ima jedan monah koji se zove Sveti Jefrem Arizonski, koji je u Americi podigao 19 različitih manastira. To je jedan Grk koji se molio Gospodu i pitao je Gospoda da li će Gospod zbog greha američkog naroda, da li postoje mogućnost da se neki američki narod spasi kao. I Gospod ga je poslao i napravio je 19 različitih manastira širom Amerike. U nekim od njih ja sam bio. Govori se o tome da će inače ta američka država potpasti pod jednom vrstom ustanka, odnosno revolucije, posle ovih izbora. Jer se neće dozvoliti, pazi, očigledno je sad kako se osjeća američki narod, da bi jedno 70% glasalo sada za da pobedi. Ali oni koji vojuju ovaj rat u celom svetu, koji investiraju, ne žele da dozvole da narod izabere ono što on hoće, nego će pokrenuti jedan proces rascepa Amerike na 6 delova. Mislim da će ustanak, odnosno jedna vrsta nereda krenuti posle izbora u Americi i da će se tu američka država rasturiti bukvalno na delove, jer imaju određeni ljudi koji ne žele da opšte sa ovakvom vrstom vlasti. Eto. I tražit će svoju nezavisnu državu. I to će dovesti do velikog broja umrlih u Americi. Kao neki sveti oci govore da će preko 90% ljudi u Americi kao poginuti i tako to. Neće mnogo Amerike preživeti, jer je ovo jedan Babilon u propadanju. Znači, američka država živi od jedne vrste hegemonije, napadala je razne države, živela je od toga i sad je došlo to na naplatu. Brzo se živi i brzo se greši, a i brzo se naplaćuje. Eto koliko je jedno carstvo to trajalo, jedan Vavilon, 200 i nešto godina i kreće propadanje tog carstva. Jer se zmija seli u Kinu. Znači, sve to što je Amerika bila ispostava đavola u prošlom veku, sada će to da radi Kina. Ali đavo kao što radi, on će da pusti tu državu niz vodu. Pričali smo o Kini, pričali smo o Americi, reci mi sad o Rusiji, reci mi da li će Rusi pobediti ovaj rat i da li je to uopšte bitno, eto, za nas, jer mnogo ljudi postavlja to pitanje ko će pobediti rat i da li uopšte ima pobednik u ratu. Rusija će svakako da pobedi, ali ne u ovom formatu. Jer onaj koji bije bitku sada je jedan komunista. Putinov deda je bio kuvar Stalin. On potiče iz te komunističke fele. A sad se predstavljaju da su oni veliki pravoslavci i da su to u stvari carevi novi. Razumeš? Oni se priklanjaju pravoslavlju ne zbog vere, nego zbog toga da narod poveruje da je to novi car. Jer je Rusija bila carevina maltene 1000 godina. Ali ne u ovom formatu. Rusija neće pobediti ovaj rat sve dok je Putin na vlasti. Zato se govori o tome da treba da dođe neki ruski car. To je nama Sveti Patrijarh Pavle govorio, da srpski narod treba da se moli Bogu da dođe što pre ruski car. To je rekao Sveti Patrijarh Pavle.
Vaso, kada to možemo očekivati da ti dođe pravi ruski car i da li možemo znati kako će to izgledati? Da li imaš, mislim, da li imamo neke detaljne informacije, ako imamo? Pa, gospod, znaš, kad su pitali gospoda, gospode, kad će kraj sveta? Gospod je rekao, niko ne zna vreme do oca. Ni anđeli na nebu ne znaju vreme. A ako hoće da kaže sinu svome. Znači, niko ne zna vreme. Znaš kada to zavisi? To zavisi od naroda. Sve što više narod greši u svetu, sve se više ispunjava otkrovenje Jovanova. Kraj sveta. Otkrovenje Jovanova je kraj sveta. Sveti Jovan apostol je doživao viđenje o kraju sveta, koje se zove danas Apokalipsa ili Otkrovenje Jovanova. U Otkrovenju Jovanova je već pisano, su pisani razni događaji koje će se dešavati pre kraja sveta. Znači, niko ne zna vreme, ali određena dešavanja su već opisana baš pre kraja sveta. I to je ono što je pisano. Sve ovo što se dešava danas u svetu. I razni virusi, i razna ratovanja, i razne gladi. Sve to već opisano od, u Otkrovenju Jovanova. Eto. Imamo i onu reku Eufrat. U Otkrovenju Jovanova se pominje kada bude presušila reka Eufrat, da popravi put careva sa istoka, da dođe vojska 200.000, 200 miliona vojnika treba da se nađe na bitci kod Armagedona. To je jedna teritorija izvan Izraela, kao gde treba da se vojuje ta velika bitka. I veruje se da će u toj bitci učestvovati ruski car. Da pređemo na temu na koju smo... Prosto sam te prekinao. Da li imaš nešto da kažeš na tu temu, ali možemo pređemo na sledeću. Možemo na sledeću. Mark Zuckerberg je rekao nešto jako interesantno. Naime, on je rekao da nikada zapravo to nije teo da otkrije. 2021. godine američka vlada vršila veliki pritisak na njega lično da sve objave, sve postove koji se bave virusom, koji je u to vreme bio aktuelan, moraju biti sklonjeni ili će američka vlada reagovati. Sad reci mi, da li Amerika, to je, ajde kažemo, kako mi Srbi nekad kažemo, možda neko zlo koje predvodi svet i koje je tu glavno u cenzuri zapravo tih stvari? Pošto kako Zuckerberg kaže da je lično Bela kuća vršila pritisak na njega. Pa dobro, ne misliš valjda da je jedan čovjek vlasnik jedne socijalne medije razmera. Pa naravno, američka vojska je učestvovala u proizvodnji tog virusa, tog patogena, koji će pobiti masovno narod u svijetu. To je jedna vrsta rata. Nisu ljudi stradali od virusa koliko su stradali od vakcine. Znači, u to vreme je moralo biti sputavana sva vrsta informacije o tome da vakcina nije dobra, nego da se promoviše vakcina kao spas. I to je samo jedno delo američke vojske kako da se obračuna sa čitavim svetom. Zbog toga će Amerika propasti. Jasno, jasno. Sad kad sagledavamo stvari koje se dešavale u posljednjem vremenskom periodu i šta nismo komentarisali, tema koja se slabo dosta pokriva kod nas je, možda nisam ni pričao možda s tobom, taj upravo rat, kažem ti, u Izraelu i Palestini. Spominjao si par puta to u ovom intervju, međutim nismo malo dublje zašli u sve to. Reci mi, da, ko će pobediti taj rat po tebi, zašto je taj rat toliko bitan i neki kažu će taj rat trajati najduže od svih mogućih sukoba na zemaljskoj kugli. E sad, koliko je to tačno, to želim tebe da pitam, ako si zalazio više u tu tematiku. Taj rat će trajati do dolaska antikrista, do dolaska nekog mirovnjaka koji će promovisati mir na zemlji. Dotle će trajati taj rat. A taj rat je samo kao varnica da se zapali ceo svet. Razumeš, to je jako opasno da Izrael ratuje sa Iranom.
Jasno, jasno. To je nuklearno naoružanje i ima puno nuklearnog oružja i da, može biti. Sveti oci govore da će za 7 dana poginuti 700 miliona ljudi od tih nuklearnih udara. I zamisli posle toga kako će se narod, kaže da će se, da će ovaj rat koji sad je krenuo, da će biti toliko rasprostranjen, da će ljudi umirati od straha. Da će narod po prirodi stvari tražiti mir. E, u tom pravom trenutku oni žele da iznedre čoveka koji će da promoviše mir. Znači, zamisli ti kad za jedan kratak period pogine 10% ljudi na svetu. Jasne. Razumeš? To će prirodno tražiti neko ko promoviše mir. I to se vrši, znači ovaj rat je totalno kontrolisan, ništa ne ide van plana, sve ide po planu i on će samo od ovog trenutka biti još veći. Imaš generalno na osnovu sve ovoga što smo pričali da poručiš gledalcima neku poruku za kraj intervjua? Pa da, ako ćemo iskreno, to je da srpski narod treba da od Gospoda Isusa Hrista traži pokajanje. Da bi ovaj narod pokušao da ostane slobodan. Da nam se ne desi u kom slučaju da ponovo postanemo robovi na sopstvenoj teritoriji. Jer oni koji danas vladaju misle samo o materijalnim dobrima, o ličnim interesima, ne interesuje ga srpski narod u budućnosti i ne interesuje ga sloboda srpskog naroda, što je u koru srpskog naroda. Njih interesuje mir i stabilnost kako bi zadobili materijalna dobra. A materijalna dobra nikad nisu bila dobra srpskog naroda. Dobra srpskog naroda su uvek bila duhovna dobra. E, a dobro je za srpski narod danas da se pokaje. To je poruka. Poštovani gledalci, hvala što ste gledali ovaj intervju do kraja. Tebi i vas hvala na odvojenom vremenu.